Dobrodošli u emisiju 15 minuta. Ne bi bilo pogrešno da kažem da je moj današnji gost borac protiv ljudskih prava. Ne bi bilo pogrešno zato što je u jednom periodu svog života zaista bio aktivan član navijačke grupe i borio se protiv seksualnih manjina, na primjer, i to vrlo aktivno. Ne bi bilo pogrešno da to kažem da smo ovu emisiju snimili pre nekoliko godina, međutim, sada mogu da kažem da je moj gost neko ko je aktivan borac za ljudska prava. Kako je došlo do tog preokreta i o svim iskustvima koje je imao, razgovaramo u narednih 15 minuta. Ajde na početku da objasnimo onima koji nas gledaju zašto ne otkrivamo identitet. Dobro večer pre svega. Pa ja bih najviše voleo da mogu javno da ispričam svoju priču, ali u stvari onog trenutka kada bih ja pokazao svoj identitet, to bi ukazalo na mnogi ljude koji su i dalje aktivni ili nisu, i gotovo sam siguran da bi to promenilo njihove živote zapravo u onom negativnom kontekstu, kada bi imali problema i sa samom navijačkom grupom i sa zakonom, neki sa prijateljima i sa rodbinom, tako da mislim da je ovo najbolji način. Čuo si moju najavu. Kako to sad tebi izgleda kad čuješ da za tebe neko kaže da si borac protiv ljudskih prava? Pa gotovo je neverovatno. Zaista, iako je prošlo par godina, nisam siguran kako sam ja uopšte upao u celu tu priču, ni kako sam se izvukao na kraju, zato što dug je to proces zapravo. Dug je proces i u smislu da sada kada gledam, ja ne prepoznajem sebe. I zapravo to mi je jako zanimljivo. U suštini, i želim da ispričam svoju priču bar zbog onih koji bi se našli u sličnoj situaciji, pogotovo kad iz malog mesta pređemo u glavni grad da živimo, da li smo studenti ili radimo tamo, potpuno je nebitno. Sve te neke stvari o kojima mi samo čujemo ovde, o kojima se pričaju bajke i mitovi, u kojima postoje neki heroji, postoji neka grupa, neka pripadnost. Zapravo kada odemo u veliki grad, mi smo sami. Da li mi imali kolege s fakulteta ili neke prijatelje, i dalje postoji to nedostajanje za pravim prijateljima. Tako da u tom smislu samo želim da kažem koliko je lako da se uđe u neku navijačku grupu da li to bilo samo iz zainteresovanosti proste, pa mi kasnije krenemo da poprimamo te procese zapravo pripajanja i upadanja u jednu od takvih, ili se tako desi, zaista nisam siguran, ali eto, u nekom trenutku svog života sam završio u jednoj navijačkoj grupi. Jel te to privuklo njima? To što si, ajde da ispričamo kako je to došlo, ti si se odavde, sa juga, nećemo reći iz kog grada, preselio u Beograd i onda si zapravo postao član navijačke grupe. Tako je, kažem opet, kada smo ovde, mi gledamo te utakmice, slušamo mitove o navijačima, koliko su oni jaki ili nisu. Se mi kada smo mali volimo neki klub i onda kada konačno imamo priliku da odemo na stadion, sve se promenilo zapravo, zato što sam konačno bio deo te tribine. Kasnije kada sam upoznao i kada sam se sprijateljio sa još nekim ljudima, došli smo do toga da sam se ja osjećao kao da sam član tog kluba na totalno drugačiji način. Tako da tim laganim ulaskom zapravo nismo ni svesni koliko gubimo sebe. A kada to kažem, mislim na to da ta kolektivna svest, odnosno koliko se zapravo vođa slepo sluša, sada iz ovog ugla mi je zaista neverovatno. Koliko se vođa slepo sluša? Šta si ti sve radio kao član navijačke grupe, osim što si naravno išao na utakmice, podržavao klub, ili možemo da kažemo o kom je klubu reč ili nema potrebe? Partizan Beograd. Možemo da kažemo. Možemo da kažemo, da. Šta si sve morao da slepo slušaš? Pa nema granice. Apsolutno ne postoji granica. Onog trenutka, čak je to onaj obrnuti proces gde mi želimo da se istaknemo na bilo koji način i želimo da nas vođa primeti, bilo to razbijanjem glave nekom iz suprotnog tabora ili prenošenjem svakakvih supstanci dozvoljenih ili nedozvoljenih na stadion, u voz, u automobil, preko granice, zaista nije pitanje, jer mi iskupljamo poene. Ja sam to tako doživljavao. Sa više poena imaš neku veću slobodu, uslovno rečeno, da ti već onda možeš da se popneš u nekom trenutku i na tu ogradu čuvenu, gde tebe neki ljudi gledaju onako, ispod tebe su zapravo. Mislim, ovo je zaista neki psihološki proces gde, kao na filmu, s tim što smo mi glavni glumac u tom filmu, i onda nema granice.
To je psihološki proces u kome da uticaju grupe lakše podležu mlađi ljudi. Apsolutno. U kom si periodu života ti tad bio kao student, jel tako? Tako je, kao student sa 18 godina sam krenuo da zapravo upadam u tu jednu grupu i u nekom trenutku mislim da je ukupno bilo oko 4 godina do kada sam ukapirao da to nije moj put. Stekao sam zaista dobre prijatelje tamo, stekao sam neko životno iskustvo i tako i gledam sada na to. Koliko god sam svestan da je bilo problema i sa zakonom i sa moralom i sa običajima, sa zdravim razumom, možemo da nabrajamo, nema. Da, mi u poslednje vreme u javnosti retko slušamo o tome, ali ranije nije baš bilo tako. Postoji verovanje, postoji dokazi da se unutar navijačkih grupa odvijaju različiti, da oni zapravo rade različita krivična dela. Šta se tu sve radi na osnovu onoga što je tvoje iskustvo i što si ti mogao da vidiš i u čemu si učestvovao? Pa u suštini postoji snimljen primer gde zaista se vidi da postoji nadmoć nad državom zapravo od strane tih grupa. Imali ste prilike da vidite kada je jedan od vođa partizanovih navijača bio na Potrnici i kada se u tom trenutku on lagano prošetao stadionom na očigled hiljade i hiljade policajaca. Bez da iko reagovao. Naprotiv, mi svi smo odreagovali sa burno, jer to je naš vođa, jel te? Ti si u tom trenutku bio tamo. Tako je. U tom trenutku sam bio na utakmici i to mi je jedno od lepših uspomena zapravo, jer se nije desilo nijedna glupost se nije desila, osim što smo mi pozdravili našeg vođu, jel te? S tim što, eto, vraćam se na tu kolektivnu svest. Kada kažem to, mislim da zaista unosio sam svakakve gluposti na stadion, tukao sam se više puta sa ljudima sa kojom, eto, pripadnici su druge grupe, jel te? Imali smo i razne pokušaje da rušimo gay pride u Beogradu. Sve je to bilo zarad, eto, skupljenja tih poena, nekog dokazivanja, jer u tom trenutku, evo, ja sada tvrdim i voleo bih da ova poruka prođe tamo gde je potrebno, odnosno da dođe do jedne i druge i pete i treće tribine. Svi smo mi ljudi i zaista nema potrebe da se nekom glava razbije zato što navija za drugi klub, zato što je, recimo, homoseksualac ili zato što, mislim, zaista možemo da nabrojimo više razloga, ali svi smo mi ljudi i to kao što boli njega, tako boli i nas kada nas udare, s tim što je tu adrenalin nešto neverovatno. To se tek kasnije oseti kada dođemo kući i kada smo sami. Onda razmišljamo šta smo radili, zbog koga, zbog čega, do sledećeg vikenda kada dođe sledeća utakmica. Jesi li u tim danima imao taj način razmišljanja, svi smo mi ljudi, jel ti to dolazilo s vremena na vreme? Pa, nisam siguran da li bih bio iskren kada bih rekao da, zato što evo sada je to taj paradoks kada mi zviždimo i kricima majmuna pozdravljamo crnce u protivničkoj ekipi, a naše crnce obožavamo. Mislim, to mi je sada toliko smešno. Mrzimo čoveka zato što je crn. Je li to mržnja? Kako bi objasnio taj osjećaj? Mislim da bi najprecizniji termin bio zapravo kolektivna mržnja, odnosno neko nam je rekao da mi zviždimo tom čoveku i to se u istom trenutku i radi. I nijedna osoba ne postoji koja će reći ili koja će se suprotstaviti toj odluci, jer neće biti prihvaćeno na dobar način, odnosno ili će biti proteran sa tribine, ili će biti prebijen, ili će ga drugari njegovi koji su došli sa njim, pa u najmanju ruku, zaustaviti u tom buntu, recimo, u toj nameri da kaže da se on ne slaže sa tim. Na osnovu toga što govoriš, u tom trenutku nisi, dakle, imao svest da radiš nešto pogrešno. Niti si uopšte o tome razmišljao. Sada imaš tu svest. Kako je uopšte došlo do tog preokreta? Pa, u suštini, mislim, to je životna priča, to je životno iskustvo. Rešio sam da to podelim sa ljudima zato što smatram da je jako bitno, ali eto, kada određene okolnosti dovedu do toga da mi ukapiramo da među tim prijateljima koji su tamo ili koji su van toga, postoji neki prijatelji koji su, jel te, homoseksualci, postoje neki prijatelji koji su crnci, tako, postoje neki prijatelji koji prosto vole taj neki drugi klub koji mi mrzimo, jer toliko smo duboko u tome, da sam u nekom trenutku posle jednog razgovora sa jednim prijateljem zapravo srušio mi je svet, zapravo. Srušio mi je svet zato što je to bio moj najbolji prijatelj.
i u tom trenutku uopšte više nisam želeo da razmišljam na taj drugi način, zato što je to bila osoba čiji sam tip, tako reći ću tako, ja mrzeo do skoro, mrzio iznad duše. Ja sam išao da... On je pripadnik jedne od manjina koju ste vi mrzeli. Tako je, on je pripadnik jedne od manjina i zapravo rastavio mi je, resetovao mi je život, apsolutno. Tako da u tom trenutku sam počeo polako da sklapam kockice i da prosto da uviđam da sve to nešto nema smisla. Apsolutno nema smisla. I kako je za tebe bilo to suočavanje sa realnošću zapravo? Pa jako teško. Evo, sada se ježi kada se sedi tog trenutka. Prvo svi ti neki linkovi u poznanstvu sa tim prijateljem, u svim ti nekim sranjima, reći ću tako, zapravo ne prepoznajemo sebe, ne prepoznajemo svoje odluke. Mislim, naravno da nije istog trenutka došla ta promena, to ne postoji, ali jedna provedena noć ne spavajući, druga, treća, peta, gde zaista vidimo da to nema smisla. U suštini mislim da ima veze i sa godinama manje više, jer u tim godinama mi zapravo tražimo i sebe. Tako da prosto je došlo i zaista sam zahvalan i dan danas tom prijatelju, jer mi je pomogao da uvidim svet na totalno drugi način. A taj prijatelj je sve vreme znao da si ti navijač i znao je šta radiš, znao je da ste se i sukobljavali sa pripadnicima različitih manjina, tako i ćutao je. Tako je, sve vreme je ćutao, zapravo sada mogu i da povežem da je on mene testirao više puta raznim pitanjima šta bih radio kada bi saznao ovo ili ono. U suštini svaki put moj odgovor je bio da bih slomio glavu toj osobi ili da bih ga otvorio, to tako žargonski rečeno. To svakako nisam mu davao nikakvo ohrabrenje, niti nikakvu podršku, i to je jedna stvar koja me zaista boli, jer ne želim nikom da, zapravo ne bih volio sebe da doživim u toj situaciji. Ali te sad strah, kad tako kažeš da nekog prebiješ, da nekog otvoriš ili tako dalje, ljudi u tim godinama zaista to i sa takvim uverenjima zaista to mogu da urade. Ali smatraš da si srećan što ipak nije dotle došlo i što si imao nekakvu izlaznu situaciju? Da se bojiš sad, šta je sve moglo da bude? Naravno da se bojim, i to iskustvo me zapravo sada toliko smirilo, odnosno toliko izlazim iz bilo kog konflikta, jer se nagledao svakakvih tuča je bilo, i polomljenih zuba, povređenih svakako, i ubodnih rana, i svakakvih gluposti, da sada zaista na najmanju pomisao da će doći do konflikta, ja sam zapravo ili ta osoba koja smiruje, ili koja se totalno povlači, ili koja smiruje prijatelje, kojih odgovara od bilo kakvih gluposti, jer sve se desi u par sekundi zapravo. Mi nemamo vremena da razmišljamo u tom trenutku, zapravo je adrenalin ili emocija ili ta pripadnost nekoj grupi koja nas navodi, i zapravo kad taj adrenalin pukne, nema nazad, mi samo idemo, izgazili bi čoveka. Uporedio bih možda sa pripadnicima vojske u ratu. Oni se ne pitaju da li će pucati i ubiti nekoga, oni samo slepo izvršavaju naređenja. Ja bih bio slobodan da tu nekontrolu nad nama zapravo poistovetim sa vojnicima u tom trenutku. Da zajedničku te dve situacije, što i jedni i drugi pred sobom vide neprijatelja, s tim što navijači imaju zaista, i iz tvoje priče to vidimo, mnogo neprijatelja. Tako je, zato što u jednom trenutku da bilo to utakmica gde je nacionalni tim igra ili utakmica našeg kluba, mi nikada ne znamo sa koje strane će doći neprijatelj. Videli ste koliko puta je bilo presretanja na autoputu ili zapravo u kraju takozvanom nekog kluba. Otprilike se zna ko gde živi, koji kraj je zapravo koji kraj navija za koga. Tako da zaista nikad nismo mogli da budemo sigurni kada će ko da naiđe, a pogotovo da ne pričamo o akcijama kada se napada, pod navodnicima, taj drugi kraj, kada se uništavaju grafiti ili kada se skidaju duksevi, šalovi ili ti trofeji ili zastave, to je pa tek. Tako da jeste bilo rizično sada, zaista to mogu da kažem. U neku ruku, nego zaista apsurdna situacija, zato što navijačke grupe privuku ljude to pričom o ljubavi, zapravo ljubavi prema klubu, a u suštini je, kako bi ti rekao? U suštini je čist biznis, bez bilo kakvih laži.
te vođe na bilo kojoj strani su apsolutni jedni od najmoćnijih biznismena u ovoj zemlji i to čime se oni bave, mislim, ja sam zaista ne mogu da pričam konkretno, nisam siguran, nisam nikada došao do te lestvice, recimo tako, da bih mogao da potvrdim bilo šta, ali su u pitanju ogromne pare, što može jednostavno da se vidi šta oni rade i kako se oblače i koji auto voze. Ja da, zaista... vi sa nižih lestvica, kako si ti rekao, na osnovu toga zaključujete kako oni žive i kako oni žive, kako žive vođe navijača, osim što su, kako si rekao, zaštićeni. U svakom slučaju imaju više vojnika na raspolaganju za bilo koju stvar, tako da imali ste primere gde se pali kafići pripadnicima druge grupe ili ne. Oni to ne rade, oni nikada nisu tu. Zna se ko to radi za njih, zna se da će ih brdo klinaca slepo poslušati, gde će eventualno dobiti neku nagradu, jer jel te studenti nemaju novca, pa može da... Šta je nagrada? Šta se dobije kao nagrada? Ili će biti novac, ili će biti to poštovanje. A poštovanje na tribini je jedna od najvažnijih stvari zapravo. Da u tom trenutku zapravo je san svakome da se popnu na toj šipci, da vode navijenje, da povedu jednu pesmu, to nam daje krila. Tako da za tu jednu stvar, na izgled smešnu, ljudi su spremni da zaista da nekome otvore glavu i da uopšte ne razmišljaju više o tome. Rekao si da je taj proces kod tebe zapravo bukvalno preko noći si odlučio, a u stvarnosti izaći iz navijačke grupe, je li to lako? Ti linkovi, te veze, pa, se to lako, bukvalno pustite da odeš ili ne? Pa sad zavisi ko je koliko ušao. Pre svega, ja nisam imao nekih velikih problema, samo sam se udaljavao mesecima. I od tih prijatelja sa tribine, i od dešavanja, i mislim, taj proces je toliko me uzeo pod svoje da ja sada ne pratim sport više, to ne mogu da gledam sport istim očima. Ni zbog tih navijača koji, jel te, vole kluba, zapravo uvek naprave neku glupost, mislim. Kada to kažem, mislim na kazne koje klub kasnije plaća, do toga da nam klubove vode partijski vojnici, za koje te iste vođe jure i završavaju privatne biznise, pa sve do toga da zaista od sporta nisam siguran koliko ovde ima onog pravog sporta. Prosto vidimo i kakvi su nam rezultati, tako da mi ne čudim. Ko si ti danas? Ja sam danas jedan globalista, jedan pacifista i jedan aktivista. Tako bih sebe opisao. Onaj koji u svakom trenutku pokušava mirnim putem da reši bilo koji konflikt, onaj koji izbegava konflikt čak i kada može lako da upadne u to, onaj aktivista koji se bori za ekologiju, za neke zdrave životne pravce, volim da putujem, tako da eto, imao sam prilike da upoznam ljude iz raznih zemalja i to mi je bilo jedno neverovatno iskustvo. Iz različitih manjina? Apsolutno, iz različitih manjina, iz različitih zemalja, ljudi koji drugačije misle, a sada mi je zapravo izazov to. Želim da upoznam što više ljudi koji drugačije misle. Kako, kad si sad u toj nekoj situaciji, pričaš ti ljudima ko si ti nekad bio? Je li to nešto, mislim, možda nije nešto što bi rekao pri prvom susretu, a da li ljudima rado pričaš o tome ili ne? Pa zaista zavisi od sagovornika. Nisam puno puta pričao o ovome. Mora i trenutak da se poklopi, moraju da sve okolnosti da se sagledavaju, jer zaista ukoliko bih se pojavio, to bi direktno ukazalo na puno ljudi. I moja posljednja namera je da ukažem na bilo koga. Ja bih zaista volio da mladi ljudi vide ovu poruku i da je shvate da na taj način da život je nešto sasvim drugo. Život nije razbijanje glave protivniku ili sport nije ono što mi gledamo i što nas uče da jeste zapravo. Život je kada izađemo iz naše komfort zone. Život je kada upoznamo ono koga mrzimo. Uslovno rečeno, život je kada izađemo iz okvira naših shvatanja i kada tek vidimo zapravo, kada upoznamo sebe. Jel umeš sad da mrziš? Pa ne. Skoro sam probao da se igram sa tim zapravo i da nađem neku manjinu ili neku osobu koju mrzim i nisam uspao zaista. Ne znam šta bi trebalo da se desi da nekog mrzim. Zapravo je to iskustvo je donelo do toga da je sada logika taj primarni nagon koji me
vodi, što znači da svaku situaciju analiziram više puta kroz različite filtere u mom mozgu, tako da zaista mislim da nisam u stanju da mrzim sada nekog. Govorio si malo pre o vođi, jel bi sad prihvatio nekog vođu? Nikada više. Sada u ovim okvirima slobode, apsolutne slobode, nisam siguran da postoji osoba ispod koje bi stao i slepo slušao njegove naređenja. Krenula sam malo pre da sa onakvom najavom, je li to za tebe kad čuješ sad uvreda, jesam te uvredila time kad kažem da si ti neko ko je borac protiv ljudskih prava, da si neko ko je napadao, tukao se sa ljudima koji su pripadnici različitih manjina? Pa je to ovog... sad vređa tebe kakav si danas? Iz ovog ugla ne. Sigurno da mi nije sve jedno. Nije mi sve jedno, jel te, jer naveli smo razloge, ali nije mi ni prijatno zapravo, a s druge strane imam tu potrebu da delim iskustvo sa drugim ljudima koji su možda u sličnoj situaciji, koji možda traže jednu mrvicu ohrabrenja da prosto izađu iz cele te neke priče, i to je zapravo i, neću reći moja misija, stvarno se nisam posvetio tome, ali da, mnogo je drugačije iz ovog ugla sada. I zaista sam ponosan na tu svoju odluku, koliko god to sebično zvučalo. Prosto kada vidim kojim putem bi išao da sam ostao na toj tribini i gde sam sada, ne mogu da uporedim to. Zadovoljan si sobom danas? Apsolutno. I pun samopouzdanja za neke lepe misije, recimo to tako. Svakako mi nije bila namera da te vređam na početku. Naprotiv, hoću da ti čestitam na tim tvojim novim životnim odlukama i da ti poželim sve najlepše, i naravno da tvoja poruka dođe do što više mladih koji se nađu u sličnoj situaciji. Vama hvala što ste pratili emisiju 15 minuta.